a ova Srbija se uništava. Narod beži. Svako od mladih ljudi kad završava neke ozbiljne fakultete gleda da zbriše u inostranstvo. Mi moramo da promenimo taj tok. Mladi ljudi treba da ostaju ovde i treba mladi ljudi da se vraćaju nazad. Treba stvoriti sredinu u kojoj mladi ljudi mogu da vide svoju perspektivu, da mogu da rade, da svoju pamet oplope i novcem. Država treba da stoji iza mladih ljudi i da daje novac da mladi ljudi počnu posao, a ne da daje bogatim strancima da počinju posao kod nas i da eksploatišu našu radnu snagu kao robovsku za minimalnu platu. Srbija ne treba da bude izvoznik robova ili zemlja u kojoj dolaze da eksploatišu ljude. Srbija treba da bude zemlja u kojoj se srećno živi, u kojoj su ljudi sa osmehom, u kojoj može od rada da se živi. Da radnici postanu drugovi, a da seljaci postanu gospoda. Vi imate jako dobar politički program, vi ste... ...20. Znači, dobro organizovana manjina uvek vlada glupa masa. A glupa masa je celo čovečanstvo. Oni ih nazivaju goje. Zašto ništa ne razmišljaju. U stvari, ljudi razmišljaju na osnovu onoga što im uđe u mozak. A u mozak im ulazi, počevši od osnovne škole, od obdaništa, slušaj, budi dobar, ne ističi se, nemoj da budeš ambiciozan, budi skroman. Onda tako kreće sa fakultetom. Fakultet vam pune glavu sa nekim nebitnim stvarima s kojima ne možete da se probijete kroz život. Ne uče vas život. Programiraju vas da se zaposlite. Koliko puta ste čuli mlade ljude, kaže šta želim da završim fakultet pa da se zaposlim. Znači programiraju ga da bude rob. Nigde vi niste čuli mladog čovjeka, kaže želim da završim fakultet pa da pokrenem svoj biznis. Da predstavim pravim neki, ako je mašinski inženjer, da pravim neke mašine. Pa da ih prodajem nekome. Ne, nego da se zaposlim. Znači, ljudi se programiraju da budu poslušni, da budu robovi. Onda posle toga počinju da čitaju novine i gledaju televiziju. Orban ima podršku Izraela, Orban ima podršku Rusije, Orban ima najvažniju podršku sopstvenog naroda. Orban je patriota i Orban je neprijatelj Soroša, a naš Alek ili Aljek Vučić je prijatelj sa Soroša. Znači kako je podao? Soroš je protivnik Trumpa, Soroš je protivnik Putina, Soroš je protivnik Netanjahova, predsjednika Izraela. Soroš je prijatelj sa Ciprasom, koji je Jevrejin u Grčkoj, sa Zajevom u Makedoniji, sa Edi Ramom, koji je u Albaniji, sa Vučićem ovde, sa ovim Bakirom Izetbegovićem i sa Kolindom Grabar-Kitarovićem. Ovo ostalo je u Evropi, su mu po Trčkoj, pa službenici su Macron u Francuskoj i gospođa Angela Merkel. U maju iduće godine su izbori. Politička scena u Evropi će se promeniti. Patrioti će da dođu na vlast i sva ta gama Soroševčanska će da odlete. Prema tome, kad će Vučić da odleti, pretpostavite sami. Idem šminku, ja ću da proizvodim ovo, razmišljat ćete o tome kako se zarađuje. A ne, ja ću da se zaposlim. Pazite, ideje ljudi, ja ću, pitam mladi ljudi, šta želiš da postaneš? Ja ću da završim fakultet, kažem, dobro, to je sredstvo da radiš. A šta bi volao da radiš? Pa da se zaposlim. Pa ti, dečko, maštaš o tome da budeš sluga. Što ne razmišljaš o tome da postaneš gospodar? Pa ti da zapošljavaš neke koji su neambiciozni, koji su spremni da rade za platu. Ljudi maštaju o tome da se zaposle da dobiju platu 200 evra. To je sulu. Ako si pametan, ti možeš da zaradiš 2000 evra. 1000 bar za početak. Nije uopšte komplikovano zaraditi pare. Samo treba razmišljati kako. Ako ne umete vi, onda nađite nekog svog druga na koga pare ide i koji razmišlja kako treba poslovno, pa mu se pridružite pa ćete uz njega da naučite. Tako sam ja radio. Bio sam i fotoreporter, ja sam od svog druga Slobodana Čulića naučio da koristim fotoaparat da slikam, pa sam napravio neku karijeru kao fotoreporter, pa sam onda kao fotoreporter ušao u politiku, pa sam onda, pošto sam ja iz četničke porodice, malo po malo, kad su se navikli na mene, onda sam postao novinar. Znači, navikli na mene, onda sam postao novinar. Znači, malo, low profile, nizak profil, malo cik, malo cak, fotograf, praviš fotografije, slikaš svadbe, svašta radiš. Radio sam, ja sam pravio intervjue sa 23 godine u Parizu sa najčuvenijim modnim kreatorima i pevačima tog vremena. Sa 23 godine. 23 godine. A danas deca za 23 godine ne znaju ništa. Da imaju ambiciju. Ko ima cilj u životu, on može da uspe. Ko nema cilj u životu, ne može da uspe, nema cilj.